Pre 7-8 godina odlična studentkinja molekularne biologije sa najvišom ocenom završila je master studiju u oblasti embriologije, bila je omiljena profesorka biologije u osnovnoj školi, verovatno najtalentovanija dizajnerka među biolozima, dočekala je da radi svoj posao. Sa nama je Srna Subanović, mlada Staropazovčanka, od prošle godine u timu embriologa ginekološko-akušerske klinike Narodni front u Beogradu. Lepo što si izdvojila vremena, sa stvarno imaš malo vremena. Hvala vama što ste ponovo tu da ispratite dalje moje napredovanje, da kažem, u karijeri sada iz oblasti biologije, odnosno embriologije. Konačno onome što si se školovala, možeš da kažeš da ti se želja ispunila? Radiš tako ono je, što, upravo zašto to. Posle 5 godina moja želja se ispunila i radim posao za koji sam se školovala, koji volim i što kažemo, ono, posao sa, koji je najlepši posao na svetu jer je sa najlepšim ciljem. A to je da dođemo do rođenja zdrave bebe. Bila si odličan student, kao što sam rekla, na biologiji. Sa najvišom ocenom završila master studije u oblasti embriologije, ali dosta dugo si tražila posao u svojoj struci. Tako je, dosta dugo. 5 godina od 2015. kada sam završila, pa do 2020. prošle godine nisam se zaposlila u struci. Kao što znate, radila sam u osnovnoj školi sa Simeona Ranicki od u Staroj Pazovi. Da, i bavila se dizajnom, o čemu ćemo malo sad na kraju. Sad nam to nije glavna tema, ali je nam jeste bila glavna tema prošlih naših susreta i godina. A sad na sreću u stvari nije. I kako je došlo do toga da te angažuju ili si ti konkurisala, kako si se zaposlila u GAK? Došlo je potpuno spontano. Novo formirani tim u Narodnom frontu koji ima viziju da pruži priliku mladim ljudima, ambicioznim ljudima koji žele da rade posao za koji su se školovali i vole taj posao. Od njih sam dobila priliku i drago mi je da sam dobila priliku da učim od takvih ljudi. Čestitam te što si u tom timu, u stvari vrhunskih stručnjaka kod nas. I kako to izgleda sad konkretno? Pomenula si sama ili ja već mislim da se to podrazumeva da si radila u timu koji je uspeo da od odmrznutog embriona da se stvori bebica o kojoj su pisale novine i tako dalje. Znači, podvig jednog tima. O čemu se to u stvari radi za laike, kako bi objasnila? Tako je. To naš jeste bio prvi, da kažem, podvig. Da, kada je iz odmrznutog embriona. Prvo bila pozitivan test trudnoće, što mi zovemo pozitivna beta, odnosi se na hormon beta HCG. Posle toga potvrđena srčana radnja, a onda leto što smo svi mogli da ispratimo da je rođena i prva beba. Posle te bebe ubrzo je rođeno još nekoliko, takođe iz odmrznutog embriona, i to je metoda krioprezervacije, gde se embrioni zamrzavaju naglom promenom temperature, čuvaju se u tečnom azotu na temperaturi od -196, ali i onda posle određenog perioda, da kažem, odmrzavaju se. To mnogo sve zvuči jednostavno kad tako kažem, ali zaista jeste veliki uspeh jer od 2019. otkako se vrši zamrzavanje u Narodnom frontu, ovo je prva trudnoća koja se dogodila iz odmrznutog embriona. U čemu se ogleda tvoje učešće u tom timu? Da li ste vi nekako podeljeni o nekim specifičnim embriolog poslovima? Mora da zna sve od početka do kraja. Neko da bi bio samostalan embriolog, što zna jedna naša najiskusnija koleginica da kaže, morate da počnete da dišete sa ovom laboratorijom. Morate da znate sve od pripreme dokumentacije za pacijenta, od pripreme medijuma, primena tehnika asepse u samoj pripremi laboratorije, svog radnog mesta, od prikupljanja ćelija, njihove oplodnje, čišćenja, praćenja selekcije tih embriona za kasnije njihovo vraćanje, odnosno embriotransfer, proceduru embriotransfera, zamrzavanja, odmrzavanja, razgovora sa pacijentima i svakodnevnim njihovim obaveštavanjem, posmatranja opreme, praćenja kalibracije, kontrole kvaliteta, da li su svi parametri koji trebaju, da vam tako pojednostavim, na svakoj opremi, mikroskopu, apsolutno svakom radnom mestu. Znači, jedan embriolog mora apsolutno sve da zna u laboratoriji, tako da ne možemo da kažemo da jedan pojedinac ima u nečem ulogu. To je sve delo timskog rada. Jer svaki korak, ali apsolutno svaki korak u vantelesnoj oplodnji je bitan i nijedan nije manje važan. Od kada si ti u stvari u tom timu? Ja sam u tom timu od jula prošle godine, od 2. jula prošle godine. I da kažem da od tada i počela moja obuka. I
kažemo da neke 3 godine su možda potrebne da bi jedan embriolog postao samostalan embriolog. Pročitala sam da je GAK dobio odličnu opremu, verovatno to mora da prati tako složene procese koje si pomenula. Upravo tako. Na krajem prošle godine i početkom ove dobili smo zaista vrhunsku opremu. Najsavremenije mikroskope, inkubatore koji povećavaju procenat uspeha u odnosu na ono što se nekada koristilo za 10%, a to je ogroman uspeh. Mi smo dobili veliki broj 17 takvih inkubatora. Kažem, novi mikroskop na kome se vrše metode fertilizacije, odnosno oplodnje. Apsolutno sve što imaju savremene svetske klinike. Dobro, ti se znalaziš o tome. Imala si, pomenula si obuku. Koliko je to trajalo? Obuka, ona, da kažem, još uvek traje. Da kažem, samostalna jesam. Ali još uvek mlad embriolog mora da bude, da radi, sve ono što on radi jeste uz nadzor starijeg senior embriologa. Kako se snalazim? Snalazim se tako što upravo embriolozi koji su iskusni, koji tu imaju duže radno iskustvo, nas nikad ne puštaju da radimo sami, jer ne u smislu da nemaju poverenje u nas, već to ne bi bilo fair za tako stresan posao ostaviti jednog mladog embriologa samog u laboratoriji. Dakle, svi smo tu timski povezani, oni stariji embriolozi prenose znanje nama mlađim, nesebično, što moram da naglasim, tako da mi sad koji smo već tu negde u sredini ili pri završetku obuke možemo to znanje koje smo stekli da prinesemo onima koji se novi uključuju u tim. Koliko vas ima u tom timu? Nas u timu zajedno sa volonterima ima 10. Dobro, ima znači i volontera. Tako je. Imamo mlade volontere, studente koji su tek završili ili jesu na master studijama i koji su takođe isto tako orni, ambiciozni da rade, odgovorni mladi ljudi koji su tu svakodnevno kad god treba i koliko god treba da ostanu. Nesebično, da kažem, pružaju pomoć koja je nama potrebna, a za uzvrat naravno da i oni dobijaju znanje. Ulazak u samu laboratoriju isto je ozbiljan čin. Podrazumeva da nešto smeš da imaš, nešto ne smeš, što se tiče kozmetike, odeće. Tako je. To je posao embriologa, za ženskog embriologa, zna na početku da bude malo šok ili stresan, pogotovo za žene koje su možda navikle više da neguju sebe. A to znači da je u laboratoriji zabranjeno da ulazite na šminkani, da ulazite na parfemisani, lakom za nokte. Znači, sva hemija koja je moguća, sve što bi moglo da isparava i na taj način da šteti embrionima, sve je to zabranjeno. Dakle, mi na posao dolazimo ne našminkane, bez krema za lice i sve ostalo. Sve je naravno dozvoljeno posle radnog vremena, ali ulazak u laboratoriju to ne dozvoljava. Također ne unosimo telefone, budući da i oni mogu da emituju ili tako neko zračenje. Sve ono što možemo, što je do nas, što možemo da uradimo, a da je samo i samo u korist pacijenta, mi se trudimo da tako radimo. Da i kompletno se preslačite. Mislim, naravno, to, naravno, potpuno odelu sa kapama, da. Maskama i apsolutno sve prolazimo jednu barijeru gdje sa dezinficijentom brišemo ruke, pa onda sledeću i tako. Postoje protokoli sa kaljačama na nogama ili promjenom samo klumpama koje su samo za laboratoriju. Naravno, pre svega toga pranje ruku i ostalo ne možete. To je ipak, radi se u operacionom bloku, da tako. Da. Pomenula si da je deo tvog posla i deo posla svakog embriologa i kontakt sa pacijentima. Kako to izgleda? Taj deo nekako se više čini da je deo lekarskog posla, a ne posla biologa. Je li to nešto bilo novo? Naravno, i lekari imaju svoj deo gde imaju kontakt sa pacijentima, ali samo obaveštavanje para o kvalitetu embriona, o ishodu oplodnje, obavljaju embriolozi. To se najčešće dešava 3. dana, kada i vraćamo embrione, ili 5. dana u nekim slučajevima. Tako da ti razgovori znaju da budu vrlo emotivni i stresni. Može zajedno, ja kažem i uvek to naglašavam, zajedno se i smejemo, zajedno i tugujemo i plačemo. Jer evo imamo primjer i kod nas u laboratoriji gde imate embriologe koji rade i embriologa koji radi 15 godina i ono koji radi i 5. I ni za koga ne mogu da kažem da je nekako uspeo da napravi barijeru tu. Da, ili da je oguglao, što se kaže. Ili da se kaže oguglao. Ne, niko od njih.
Svi znaju vrlo emotivno da dožive kad ta beta nije pozitivna, a znamo da je nekom to možda poslednji pokušaj ili da je već ne znam koliko puta pokušao i vrlo se jako se radujemo kad nam stignu pozitivne bete. Samo se čuje vriska iz naše embriološke sobe, znaju da se nešto dešava jer sve to zajedno se radujemo. I drago nam je, volimo kad nam se pacijenti ne vrate, znači ne vrate u smislu kada su tako pozitivne ti testovi trudnoće, ali nam je drago da nam pruže još jednu šansu da zajedno svi probamo još jednom ukoliko ovaj pokušaj nije bio uspešan. A ne mora nikad da zavisi, nije to ni do pojedinca, ni do pacijenta, ni do lekara, ni do embriologa, pa ni do embriona koji su tada možda baš bili lepi, nego jednostavno nekad je priroda takva da u tom trenutku ne dozvoljava da se dogodi trudnoća, ali već u sledećem nekom će se desiti. Dobro, morate imati optimistički pristup. Upravo tako. Ostalog. Upravo da. Tako. Mi tako znamo da kažemo za neke embrione, već kad ga ugledamo, ma to je beba. Već nam se nekako javi. Da, i često ih i zovemo, to su naše bebice, idemo da prebacimo bebice na embrione, jer moramo da budemo, sad ću reći rečenicu isto, što sam eto naučila tamo od kolega, koleginica, moramo da budemo ponizni pred poslom koji radimo, jer mi stvaramo život, stvaramo ljudski život. Svako može da se zaradi u nekom trenutku, zna da tu ćeliju treba da ubaci u ovu ćeliju, spermatozoid u jajnu i to treba sutradan da vidi. Ali taj moment spajanja, to je život. U tom trenutku mi smo stvorili život, jer to nešto nastavlja da se deli i da raste. I ako dostigne određen stadijum, vrati se kod majke, daće jednog dana bebu za 9 meseci. Ili imate te povratne informacije od zadovoljnih roditelja? Imamo povratne informacije, neki nam pošalju slike i to baš volimo da dobijemo, da vidimo kako nam sad izgledaju embriončići. Imamo povratnu informaciju u smislu da kada dobijemo pozitivan test trudnoće i potvrđenu srčanu radnju, kliničku trudnoću, ali ne znači naravno da će se svaka pacijentkinja i poroditi kod nas, jer to su pacijentkinje iz cele Srbije. Ali neke nam pošalju slike i volili bismo da nam sve šalju. Je li to takav jedini centar u Srbiji? Trenutno? Ne, nije jedini. Imamo više centara u Srbiji, da. Imamo i u Novom Sadu, i u Kragujevcu, u Nišu i u Beogradu 2. Dobro, mi smo se dogovorili za ovaj razgovor malo duže nego obično, pošto si ti zauzeta više nego obično. Sad, da li to uspevaš da se organizuješ i taj posao te prilično angažuje? Tako je. I vikendom i po i ceo vikendom, dan nekada. Naravno, mi ne možemo, ćelije ne mogu da čekaju, embrioni ne mogu da čekaju. Ako je taj dan vreme kada se radi aspiracija, prikupljanje folikula, mora taj dan da se radi. Ne može da sačeka, ne može danas subota, pa će da sačeka ponedeljak. Ne, radi se u subotu. Ako je subota ili nedelja ili praznik, neki dan, treći dan kada se vraćaju embrioni, taj dan se vraćaju jer je tad pravo vreme. Ne možemo da sačekamo četvrti dan ili peti, a ako peti postoji dan, da ne bude zabune, zato što će neki gledalci sigurno da znaju da i peti dan mogu embrioni da se vraćaju. Ali hoću da kažem, tad sve usko vreme, sve specifično i vremenski ograničeno da mora da se radi u onom trenutku kada je za to predviđeno. Što znači, iako je naše vreme do 2 sata radno vreme, ne možemo da ostavimo ćelije, moje radno vreme isteklo, ja idem, imamo moralnu obavezu i mi radnu i moralnu obavezu da mi uvek radimo u korist pacijenta. I da, zato smo se toliko dugo dogovarali, već mi je postalo neprijatno da ne ispadne da vas izbegavam ili nešto, ali zaista nekad ne mogu da planiram da li ćemo završiti na vreme posao ili ćemo morati da ostanemo još malo. Pošto ste na postdiplomskim studijima, tako da kažem, za master rada izabrala embriologiju, da li si zamišljala da posao će tvoj biti ovo što je sada? Pa ja sam zavolela humanu embriologiju kao izborni predmet na osnovnim studijama. I htela sam u Beogradu, na biološkom fakultetu. I svidalo mi se jako i kad je došlo vreme za master, gledam, embriologija postoji, ali je to životinska embriologija. Ja sam tad produžila još jedan semestar. Imala sam možda još 2-3 ispita, ali jednostavno ja nisam bilo nešto sa sobom u tom trenutku i ceo ispitni rok da završim. I to se pokazalo kao dobro, zato što u tom periodu, taj još jedan semestar, na jednoj Facebook grupi mog fakulteta, neko je okačio post, objavu, gde pogledajte ovaj divan, zanimljiv master u Novom Sadu na prirodno-matematičku.
ja vidim da piše reproduktivna biologija, embriologija. 15 predmeta, čitam sve jedan i sve jedan, u meni se javi želja, joj, jedva čekam ovo da učim, jedva čekam ovo da učim. I onda nisam ja znala šta znači raditi u laboratoriji za vantelesnu oplodnju, mene je privukla sama oblast, sama po sebi. I onda sam kroz master naučila, u stvari shvatila šta ću jednog dana da radim. Da, odlično se pogodila. Pa jeste, sve, ništa se ne dešava slučajno. Sve što se stavi pred nas na put, stavljeno nam je s razlogom. Dobro, pa možda onda ovih tvojih 5 godina čekanja je možda bio razlog da se usavršiš u nekom drugom poslu. Upravo tako. Tako da sad malo se dotaknu i toga da li ti je ostalo vremena da se baviš dizajnerskim poslom. Jeste, naravno. Manje, naravno, nego što je bilo pre. Ali kad pogledam tako i dok sam radila u školi. Isto, jedino što sam dok sam radila u školi imala vikende, pa sam mogla da nadoknadim ono što nisam uradila preko radne nedelje. Ali da, eto, sad mi možda treba duplo više vremena za oslikavanje jedne marame u odnosu na ono kako je bilo pre. Da podsjetimo našu publiku, možda neko zna, možda neko nikada nije čuo, da si ti otprilike zadivila predstavnike države u kojem je veština, drevna veština oslikavanja svile batik potekla. Znači, iz Indonezije si bila pozvana, da si bila pozvana u ambasadu. Što tako to je beše, kojom prilikom? To je bila ambasada Malezije. Dobro, da. I to je ostalo baš prijateljstvo, jer oni sada kada su završili svoj mandat, pozvali su mene na svoj oproštajni ručak, koji sam nažalost propustila zbog posla. Ali svakako dobila sam od njih suvenire, poklone, da ih se sećam i ja sam naravno njima poslala. To je ta tehnika batik koja je jedna, smatra se da je odatle sa Malezije ona i potekla. I to isto su me tako slučajno pronašli jer je neko u Google pretraživač ukucao batik Srbija, svila i ono što su dobili to su bile moje marame. Tada sam držala radionicu za žene ambasadora kod njih i učila sam ih tu batik tehniku, posle sam bila pozvana na njihovu gala večeru gde se njihov otpravnik poslova posebno zahvalio meni na svoj saradnji koju smo imali. Tako da kažem, baš je ostalo prijateljstvo. Savršena priča, nisu doveli nikog iz svoje zemlje da uči, da obučava žene ambasadora, nego su imali to tebe. To je sjajna priča. Znači da stižeš i to i zanima te još uvijek, imaš inspiracije za taj deo. Tako, imam inspiraciju. I sasvim je drugačije od onoga čime se, ono što si studirala, tako da to... Drugačije je opet isto. U kom smislu? Pa zato što, jedno i drugo je toliko traži smirenosti, toliko traži preciznosti, toliko obraćanja pažnje na detalja u sve to brzinu rada. Tako da te neke osobine i jednog i drugog posla se poklapaju. A sjajno ste objasnila. Da bi izdržala sve te napore jednog i drugog posla i putuješ iz Stare Pazove u Beograd, to nismo pomenula, nije bez značaja. Kako održava svoju psihofizičku kondiciju? Psihofizičku kondiciju? Da, fizičko, mislim i to. Da li treniraš nešto, pošto si bila odlična sportista? Baš je crni pojas u karateu. Jeste, tako je. Dobro. Crni pojas u karateu. Pa nedostaje mi sport u onoj meri u kojoj osetim po svom telu da mu nedostaje sport, jer to je bilo maltene poluprofesionalno tokom 10 godina. Tako da se trudim da nadoknadim rekreativno bar 3 puta nedeljno, ali ne mogu da kažem da mi je to dovoljno. Jer ja sam konstantno u tom nekom statičnom položaju, bilo da li je to za mikroskopom, za volanom ili nad svilom. Znači, to je uvek neka statika, tako da mi kretanje nedostaje. Zato se trudim i da hodam kad god mogu, da šetam kad god mogu i da bar 3 puta nedeljno se rekreiram. Dobro, a onaj deo psiho? A onaj deo psiho? Da. Onaj deo psiho samo služi za odmor. A kako se odmaraš? Spavam. Dobro. Trudim se, šalu na stranu, stvarno sada kada telo kada je umorno i uz sve ovo što se dešava, najbitnije je da dovoljno odmarate i dovoljno sna. Tako da ne mogu sebi da dozvolim da posao koji radim, da radim umorna, neskoncentrisana, na kraju krajeva i da sedam za volan umorne i tako da kažem nenaspavana, premorena. Tako da je san na prvom mestu i socijalni život naravno. Uz neko druženje sa prijateljima. Dobro da se i to stiže, naravno. Šta ti u planu i profesionalno i privatno? U nekim narednim godinama? Plan je da nema plana. Mislim da nam je svima prošla godina pokazala da ne možemo da imamo nikakve planove. Profesionalno završavam ove godine
tačnije ove školske godine, specijalističke studije iz oblasti ćelijske biologije i histologije. I naravno da se usamostalim potpuno da budem samostalan embriolog. Dobro, šta su ti želje? Ovo planovi je bilo onako, želje mogu da budu nešto drugo. Želje? O, profesionalno. I jedno i drugo. Jedno i drugo. Pa ne znam. Ne znam sad šta bih rekla šta su mi želje. Ne znam, već da li je da ispunjeno što se profesionalno tiče. Mislim, nekako bojim se da izgovorim želje jer sam da neću ostvariti. Pa hajde da vam kažem onda kad se budu ostvarile šta su bile. Slažem se. Hvala za ovu priliku. Hvala vama puno.